plan za sutra je da izađemo na teren i da damo maksimum, da pokušamo, kažem, da speremo koliko je moguće taj obraz naš koji smo zaprljali dosta sa ovim rezultatima i ne želim da ponavljam neke reči koje sam rekao i pred Helsinki, ali jednostavno zadnji je momena da se pokrenemo, jer četiri negativna rezultata baš onako bi bilo u nizu, baš onako bi bilo teško i za psihologiju, pogotovo što nam za četiri dana posle te utakmice sleduje i prva prvenstvena utakmica. Sigurno da sutra moramo da se iskupimo, prije svega da pokažemo publici da je to bio još jedan loš dan za nas i da ćemo dati sve od sebe da pobijedimo tu utakmicu. Sad da li će biti dovoljno za prolaz, to ćemo vidjeti, ali sigurno da se nećemo predati. Mi smo sve ovo uradili, mi smo u velikom minusu i vjerujem da će ekipa dati sve od sebe sutra da možda dođemo do neke pobjede ili možda do nekog iznenađenja.